Kraj, nema više nikada si došla ovdje. Molim te, neću više da te vidim u životu. Čitav sam svoj život posvetila ovoj porodici, bre. Da bi ljudi rekli kako smo fini, kako smo obrazovani, kako smo ugledni, fini, bili, arijevci. Da bi se ti na kraj drznula zadnje dane života da mi usereš i da nađeš momka crnca. I što hoćeš, moj blagoslov? Ma nemoj, hoćeš na sarmu da ga zovne možda, a? Možeš li sarma, možeš li da se misliš kako crnac srče sarmu s onim usnama njegovim? E, ja ne mogu. Ne mogu, pa ti glibaj nam našu lozu kako god hoćeš. Ali daleko od ove kuće. U Crnu Goru ga dovodit nećeš. Ne. Što će bre da mi kažu komšinice kad vide? Trebaju li da kažu da smo ja i tvoja majka nisu majke, kao što si ti nisu majka? Mrš! Mrš iz kuće!